Mi smo se prvi put vidjeli pre nekoliko meseci i dobili ponudu da se priključimo jednoj ovakvoj viteškoj lepoj manifestaciji i prihvatili je. Pa bi ja sad možda iskoristio ili zloupotrebio ovu priliku da Zorana pozovem da se pridruži jednoj drugoj akciji, odnosno na jedan viteški izazov koji može da bude i viteški podvig. Naime, svi znamo da viteštvo jeste žrtvovanje za tradiciju, za duhovnost, za samilost. I znate i svi isto tako, to je jedno od poznatih slogana viteštva, da je to u principu žrtvovanje za istinu. I ostalo je ono pitanje da li istina i danas živi. I znamo da je termin istina danas zamenjen terminom većina i samim tim je naša borba nešto teža. Pa Zorane, evo ovako zvanično te izazivam, viteški, da nam se priključiš u borbi za dve jako važne i velike stvari, a to je za donošenje Tijaninog zakona i za lex specialis koji bi onemogućio zastarevanje zločina krađe beba u porodilištima i da sledeće godine u ovo vreme kada se ovde budemo videli i pogledamo se oči kažemo načinili smo podvig. Eto, toliko. Daćemo sve od sebe, gospodin Kozarski, tako da ostaje da se vidimo, viteški saberemo i dogovaramo za dalje aktivnosti.